i postoje vrednosti i ideali koje ona promoviše, zbog koje svi zajednički cenimo. Uvrženo je mišljenje da danas postoje nacionalna, ali to je već i profesorka Marina rekla, ne samo nacionalne himne. Sam termin himnos ili himna se pojavio kod starih Greka u 6. veku pre nove ere i to je pesma posvećena Bogom i herojima, premda kao hvalospjev, kao pesma koja je uzvišena, koja je posvećena tako božanstvima ili polubožanstvima, kako su heroji, postoji i mnogo ranije, pa su najstariji zapisi iz Mesopotamije, iz dalekog vremena, prva pesma koja ima svoju zapisanu notni sistem. Savremena himna koja je prva nastala je Marseljeza, to su borci iz grada Marseljestva i Francuske, koji su, šta je bilo 1792. Šta su oni mogli da rade te godine kad su pevali tu himnu? Pad Bastilje. 3 godine pre toga pad Bastilje, u 14. jula tada bi sigurno svirala i danas, ove godine, za mesec dana ćemo sigurno čuti okrenemo te Francusku. A zašto kaže profesor za mesec dana? Šta, zbog čega? Upravo si. Koji je to datum, jel možda znate? 11. Upravo je Milan, 14. juli. I Hitler je pravio feštu kada je 40. naterao Francuze da kapituliraju na taj isti datum. Za 2 dana su Da, mesec i 2 dana. Stanovnici Marselja su živahni i danas kao i nekada i oni su spevali tu prvu savremenu himnu. U 19. veku, zbog toga što je to vreme nacionalnog suvereniteta, stvaranja nacionalizma kao vodeće ideologije, veliki broj država dobije himnu. Naravno, to su evropske države, tada je nastala i naša Božja pravda, 1872. Skoro dakle na 90-godišnjicu od ove Francuske i evo ga naš Vršački park, pa nešto je uzvišeno na njemu, ta glina i to je ono što karakteriše himnu. Ona se dakle peva od tih hvalospeva preko crkvenih pesama, renesansnih himni prirodi, do današnjih partijskih postojećih internacionala iz 19. veka, do himne Evrope, da ste znali da Evropska unija ima svoju himnu. Ko je napisao Beethoven? Ne, to je kao da je nešto drugo, a onda radost je nešto drugo. Okupili zajedno. Kažem, evo ja prosto moram da vam opišem taj neki kronološki sled zbivanja koji je doveo do nastanka same naše himne. Kažem, prosto to je neka naša kultura i ako se smejemo tome, mi se zapravo smejemo sami sebi, zato što su to naši preci i zapravo naša tradicija je u pitanju. O čemu se radi? Evo ovde imamo jednog simpatičnog čikicu koji se zove Josip Šlezinger. Inače, evo vidite i sami, ja sam navela da je on Jevrej, iako mnogi misle da je bio Nemac. Zapravo, to je prvi jedan školovaniji muzičar, iako nije Srbin, znači nema srpsko poreklo, ali u vreme knjaza Miloša, je li tako, on je doveden iz tadašnje Austro-Ugarske u Kragujevac da malo potkrepi i unapredi orkestar vlade, tako, vladara. Zašto baš u Kragujevac? Ajde, ko će da mi kaže? A to je bila prestonica. To je bila prvobitno prestonica i prosto što... Jeste, tu se sve to odigravalo. Inače, naišla sam spremajući se za ovaj čas vrlo interesantne podatke kojih ni ja iskreno nisam bila svesna, a eto, kolege će mi se možda smejati, da je srpski narod do tada
ležao na podu i tako spavao, tako jeo, svi su jeli iz iste činije. Znači nisu baš nešto bili mnogo, da kažem, kulturni sa današnje tačke gledišta. Inače, kažem, sa Šlezingerom počinje taj neki napredak, prosto knez Miloš je želeo da ga prati vrhunski orkestar, ne samo u nekim običnim porodičnim okupljanjima, već od državnog značaja i čak i u nekim vojnim tim dešavama. Knjaževsko-serbsku bandu, inače banda nije u smislu današnje reči kao bandit, jel banda, nego kao band više, i to je taj orkestar, znači sa evropskim instrumentima koji je pratio vladara. Ovo je, znači, iako svi znamo koji su naši najveći kompozitori, to svi znate, Rukovet, to ćemo posle, i kako se zove naša muzička škola u Vršcu? Znači, oni su nam u toj drugoj polovini 19. veka, a mi sad pričamo ipak u tom začetku, i vidite i sami kako se kultura jako uzdizala u tom periodu. Nažalost, mislim da je to zaista kasno i da smo mi, kao i uvek, nekako kasnili za Evropu. A zašto je kultura počela da se uzdiže? Ne, nego šta je Srbija dobila? Srbija je prvo dobila nezavisnost, izgradila državu, a potom donosila ustave i naravno da je to uticalo na sve one promene koje su se dogodile vezano i za ovakvu vrstu dešavanja. Tako da smo mogli, tako da je eto i Vlasović želela malo da se drugačije predstavlja svetu i da nauči svoj narod drugačije muzici. Inače, ovo nisam možda ni planirala da vam kažem, ali eto, sad me to nekako postaklo da kažem, da Jevrem, brat Milošev, tako, je strašno težio ka tom modernizmu. I Šabac kao jedna varošica je dobila prva u Srbiji klavir. Znači do tada, do tih godina, takav jedan instrument nikada nije bio viđen u Srbiji. Šta više, bio je i kritikovan od strane sredine da suviše teži ka tim nekim modernim stvarima i da to nije dobro. Kao što i sada nešto želimo da prihvatimo od Evrope, pa se tu malo društvo deli, da li je to dobro ili će nas to mnogo unaprediti, pa ćemo biti u stvari možda i suviše. Za muziku? Bože pravde. Za Bože pravde. Dobro. Inače, ja sam pomenula i Šlezingera i Kornelija Stankovića, a oni su izuzetno bitni u razvoju jednog, da kažem tako, jedne forme, scensko-muzičke, dramsko-muzičke forme koja se zove komad s pevanjem. Kad kažemo komad s pevanjem, na šta to vas asocira? Neka predstava. Da, danas bi mogli da kažemo koliki muzikal, je li tako? Ali to je izuzetno bilo popularno kod srpskog naroda da se malo glumi pa da se malo peva. To je, znači, prvo osmislio Šlezinger, unapredio Kornelije Stanković i posle toga je to toliko uzelo maha da su svi redom pisali muziku i dramski tekst za takve komade. Upravo ono što je možda apstraktno sad gledajući sa ove distance jeste da je iz takvog jednog komada koji možda deluje možda i neozbiljno zapravo nastala izvorna ta varijanta Bože pravde. Znači, 1872. je izvorna pesma nastala i eto, ja sam tu stavila taj grb koji je bio u to vreme, ali vi ste i kažem, i hronološki to sve. Eto, ja moram da dodam, 1871. ujednačeni su programi za dečake i devojčice, nastavni planovi i programi. Dotad se nešto posebno učilo u posebnim školama. 1873. sređen je monetarni sistem u Srbiji, pa je Srbija konačno dobila jednu jedinu valutu dinar. Pa prema tome krećemo sa onim okvirima sa kojima smo i počeli čas. Da se sa oslobođenjem menja svest čoveka i da čovek teži nečem višem, a to nešto više upravo možemo da
vidimo da se dešava i na polju muzike, ali ne muzike kao muzike, nego kao potreba da iskažu svoj identitet ljudi onog vremena, naravno i mi želimo da zadržimo svoj, jel' tako? Biće da jeste. Dobro, sad sam htjela nešto još da vas pitam, da li vi uopšte znate, neko je napomenuo da je himna bila i ranije, da kažem tako, grubo da se izrazim, upotrebljivana i ranije. Sad, da li znate možda u kojim momentima je to bilo? Ja sam ovdje izvukla nešto. Birali između tamo do lepo možda. A ne, to je nešto drugo. Znači, evo, to sam ja isto izvukla, čak sam stavila i na kasnije na jednom slajdu. Znači, 90. godina je zapravo postojala varijanta između Ostani Serbije na Drinu, odnosno Marš na Drinu, i tu su takođe bile predlagane pesme za himnu, ali mislim da i jeste najadekvatnija od ove tri. Inače, onako kao muzičar mogu da kažem da su sve tri dosta muzički zahtevne za pevanje i Bože pravda nije baš tako jednostavna kao što je to nekada bila, recimo, Kej Sloveni, pa i malo dete od 3 godine mogu prosto to da peva. A ovo je sad onako ima dosta veliki opseg što se tiče pevanja, tako da ne. Evo vidite, tu sam zapisala, znači 90. godine u Ostani Serbiji na Drinu, Marš na Drinu su takođe predlagani za državnu himnu, ali znači 92. je to definitivno bilo usvojeno.